Dobar dan i dobrodošli u video lekcije škole matematike i računara Rajak. U ovoj lekciji govorit ćemo o apsolutnoj vrednosti. Sa apsolutnom vrednošću već ste se upoznali u osnovnoj školi, a sada ćemo to znanje ponoviti i malo proširiti. Pod apsolutnom vrednošću nekog broja podrazumevamo njegovu udaljenost od koordinatnog početka. Pa tako imamo da je apsolutna vrednost broja 4 jednaka 4, jer je njegova udaljenost od koordinatnog početka jednaka 4. A takođe, apsolutna vrednost broja minus 7 jednaka je 7, jer je njegova udaljenost od koordinatnog početka jednaka 7. Dakle, sve nam je jedno da li gledamo tu udaljenost na desnu stranu ili na levu stranu. Pa kako je udaljenost uvek neka pozitivna veličina, tako je i apsolutna vrednost nekog broja uvek pozitivna. Prema definiciji apsolutne vrednosti, apsolutna vrednost nekog broja a biće isti taj broj a ukoliko je on veći i jednak od nula, a biće suprotna vrednost od tog broja, odnosno minus a, ako je taj broj manji od nula. Prikažimo ovo na jednostavnom primjeru. Neka je apsolutno od x jednako 5. Odnosno, mi tražimo brojeve čija je apsolutna vrednost jednaka 5. Drugim rečima, mi tražimo brojeve čija je udaljenost od koordinatnog početka jednaka 5. Sa grafika se jasno vidi da to može biti broj p ili broj minus p, jer nam je svejedno da li gledamo tu udaljenost na desnu stranu ili na levu stranu. Dakle, zapisujemo x je jednako minus p ili x je jednako p. Pokušajmo sada ovo primeniti na jednostavnim zadacima. U prvom primjeru rešit ćemo jednu jednostavnu jednačinu sa apsolutnom vrednosti. Dakle, apsolutno od 2x jednako je 1. Kada imamo zadatke ovog tipa, prvo rešavamo apsolutnu vrednost. Dakle, apsolutno od 2x biće jednako prema definiciji apsolutne vrednosti. Apsolutna vrednost nekog broja je isti taj broj, dakle 2x, ako je taj broj veći i jednak od nula, odnosno 2x je veće i jednako od nula. A suprotan od tog broja, odnosno minus 2x, ako je taj isti broj sada manji od nula. Dakle, 2x manje od nula. Da li je potrebno rešiti ove nejednakosti? Jednostavno, nejednakost delimo sa 2 da bismo došli do samog x. Kako delimo pozitivnim brojem, znak nejednakosti se ne menja, pa ćemo imati da je x veće i jednako od 0 podeljeno sa 2, a to je 0. U drugom slučaju takođe nejednakost delimo sa 2 da bismo došli do samog x i imat ćemo da je x manje od 0 podeljeno sa 2 je 0. Sada zadatak rešavamo u dva slučaja. Na brojevnoj pravi prikažemo broj u kojoj apsolutna vrednost menja svoj znak i pišemo kada je x manje od nule, odnosno levo od nule, tada umesto apsolutne vrednosti od 2x mi pišemo minus 2x. Kada je x veće od nule, odnosno veće i jednako od nule, umesto apsolutne vrednosti od 2x pišemo 2x. Dakle, rekli smo, kada je x manje od nule, umesto apsolutno od 2x, mi ćemo pisati minus 2x. Pa ćemo imati minus 2x da je jednako 1. Da bismo došli do samog x, čitavu jednačinu podelimo sa minus 2 i dobijamo da je x jednako 1 podeljeno sa minus 2, odnosno minus 1 polovina. Kada smo došli do rešenja, proverimo da li se to naše rešenje
zaista nalazi u intervalu u kojem rešavamo zadatak, odnosno da li je minus jedna polovina manja od nula. Kako to jeste slučaj, mi ovo rešenje prihvatamo. U drugom delu rekli smo, umesto apsolutno od 2x, mi pišemo 2x. Dakle, 2x je jednako 1. Opet jednačinu delimo sa 2 da bismo dobili samo x i imat ćemo x je jednako 1 podeljeno sa 2, odnosno 1 polovina. I sada kada smo došli do rešenja, proverimo da li se to rešenje nalazi u intervalu u kojem smo rešavali. Kako jedna polovina jeste veća i jednaka od nule, mi i ovo rešenje prihvatamo. Dakle, rešenje naše jednačine je x je jednako minus jedna polovina ili x je jednako jedna polovina. U drugom primjeru rešavat ćemo nešto složeniju apsolutnu vrednost, odnosno imamo apsolutno od 6 minus 2x da je jednako 8. Kao i u prethodnom primjeru, prvo rešavamo apsolutnu vrednost. Prema definiciji apsolutne vrednosti, apsolutna vrednost od nekog broja bit će jednaka istom tom broju, odnosno 6 minus 2x, ako je taj broj veći i jednak od nula. A bit će suprotno od tog broja, odnosno minus pa u zagradi 6 minus 2x, ako je sada opet isti taj broj manji od nula. Dakle, 6 minus 2x je manje od nula. Dalje je potrebno rešiti ove nejednačine. Prvo, 6 prelazi na desnu stranu nejednakosti i imat ćemo. Ovde, pazite, ostaje nam minus 2x je veće i jednako, a 6 kada pređe na desnu stranu bit će minus 6. Sada je potrebno čitavu nejednačinu podeliti sa minus 2, da bismo došli do samog x-a, a sada kako nejednačinu delimo negativnim brojem, znak nejednakosti se menja, pa ćemo imati da je x sada manje i jednako od minus 6 podeljeno sa minus 2, a to je 3. U drugoj nejednakosti imat ćemo isti slučaj. Dakle, minus 2x ostaje sa leve strane, minus 2x je manje od 6 kada pređe na desnu stranu bit će minus 6 i opet čitavu nejednačinu delimo sa minus 2 da bismo došli do samog x-a, dobijamo da je x sada opet nejednačina menja znak jer je delimo negativnim brojem pa će biti x veće od 3. I opet ćemo kao i u prethodnom primjeru broj u kojem apsolutna vrednost menja znak predstaviti na brojevnoj pravi i imat ćemo sada kada je x manje i jednako od 3, tada umesto apsolutne vrednosti mi pišemo 6 minus 2x. A u slučaju kada je x veće od 3, pisat ćemo minus pa u zagradi 6 minus 2x. Sada zadatak rešavamo posebno u ova dva slučaja. Dakle, kada je x manje i jednako od 3, mi umesto apsolutno od 6 minus 2x pišemo 6 minus 2x, da je jednako 8. Rešavajući ovu jednačinu dobijamo da je x jednako minus 1. Kako ovo rešenje zaista pripada intervalu u kojem se nalazimo, odnosno minus 1 je manje i jednako od 3, mi ovo rešenje prihvatamo. U drugom delu, odnosno kada je x veće od 3, umesto apsolutno od 6 minus 2x, mi ćemo pisati minus 6 minus 2x, da je jednako 8. Kako imamo minus ispred zagrade, on menja znake u zagradi i rešavajući dalje ovu jednačinu, dobijamo da je x jednako 7. A kako 7 jeste veće od 3, mi i ovo rešenje prihvatamo. Dakle, rešenje naše polazne jednačine je x je jednako minus 1 ili x je jednako 7.